Dobro, Marija, kakva je to nova moda i zašto ideš tako u lift? Jeli? Ha? Pun lift. Zato što sam žurila da dođem kod tebe na doručak. Znači, novi trend. Blam. A što blam? Život. Što blam? I čao ljudi, novi dan. Krenuli smo. Krenuli smo na uvac. Da kao more. Ajde, ajde. Oba. Lepo. Koliko je lepo. Nama treba vidikovac, da, je li tako? Da, do tamo imamo još sat i po vožnje odavde. Nema veze. Neću da kažem ništa. Tako ne zalutamo. Da. Dobro. Koliko je lepo, bože. Mnogo lepo vreme. U principu mi smo danas trebali da idemo u Višegrad. Ali smo se predomislili zbog vremena, zato što nismo sigurni kako će sutra biti vreme, jer su najavili kao neku kišu. Pa nam je onda lakše da idemo sutra po kiši u Višegrad, jer na uvac nema šanse da bismo ovdje da se popnemo. A danas je baš sunčano i nema oča. Još 9 km i stižemo. Upravo se prekinuo asfalt i sada vozimo... Inače, mi smo danas, obilazim rupe, inače mi smo danas trebali da idemo u stvari u Andrićgrad. Da, i u Višegrad. Glavni program u našem, da, Višegrad. Ali smo odlučili ipak za uvod zato što je sutra najavljena neka kiša ovdje, apsolutno ne bi smo mogli da prođemo nikako kada je kiša, niti bi ja krenuo, da vam iskreno kažem. I sad razmišljam nešto da ozbiljno uložim par u Ladu Nivu. U jednu Ladu Nivu koju ću imati za ovakve stvari. Ne znam. Gledao sam inače, kada smo se spremali za ovaj put, malo sam istraživao i bio sam na jednom sajtu. Sad, ne znam, možda će dečko videti ovo nekim čudom. Gde je dečko objasnio kako može da se stigne do ovog vidikovca i gde je napisao da ovo nije put za auto i da mu je bilo žao auta i meni je žao auta. Gdje su ga ljudi ispod tog teksta tako napljuvali, znači strašno su ga napljuvali, kao nemojte ni dolaziti onda ako mislite dolazite autom, to je namijenjeno za pešačenje. Posle su bili komentari, ma kako pešačenje, išli smo, malo je bilo kiše i cipale su nam ostale zaglavljene u blatu, nije čak ni za to. I sad sve to na stranu, mene sad zanima kako ovdje da dođe neko ko ima želju da ode na vidikovac, a nije potpuno pokretno sposoban, u smislu da ne sad da mu treba i kolica, ali i takvi ljudi generalno zaslužuju da odu na vidikovac i da vide ovo. Nego me zanima recimo stariji ljudi, trudnice koje žele, recimo ljudi koji žele da odu tamo, kako da odu? Znači kako da odu do gore, eto, to sad mene baš zanima. Ajde za nas, nije problem, snaći ćemo se i baš je teško. Šta kažeš, hoćemo kod deke ili vidikovac? Nećemo, kod deke drugi put. Kad se vraćamo u povratku. Vidimo se neko. U povratku, kod deke na kafu. Ne znam baš da bi šetali 10 km tamo i 10 km nazad do Sjenice, mislim, bukvalno. Ali ti moraš da ostaviš auto ovdje. Da. I to, a gde da ga ostaviš kad ne možeš da, mislim, ne postoji mjesto gde će da ostaviš auto. Ne, to ti je fora, ili ćeš krenuti autom ili ćeš ići sve peške, ali mislim, u Sjenice ići pešaka, mislim, stvarno problem. No, da, baš je mnogo. Mislim, ili kažem, ako neko hajkuje, ali većina ljudi hoće da dođe da vidi vidikovac i da uživa u pogledu sad, ne znam, baš... A tamo je neka pećina. Tu bit će pećina. Ne znam koliko je to dole. Nećemo. Nećemo, ali ne vidi kovac. Sve je jako dobro obeleženo, eto, to je ogroman plus. Nema šanse da ćete promašiti vidi kovac. Osim što je većina na ćirilici. Što je nama potpuno okej. Pa nama jeste, ali ako ste stranac, vama su to hieroglifi. Hieroglifi? Hieroglifi, jao, gulu gulu! Di? Di! O? O! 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 Di? Di! Ele? Ele! I? I! Gulu gulu! Gulu gulu! Hahahaha! Hera Gilti, i tebi su! Ja, majko! Dobro. Ja što volim kad tako lupi, kad snimi, znači to obožavam, majke mi to volim, to bez ne ti vidim. Gulu, gulu. Dobro, htjeli smo da vidimo kako je to viseći most, ali gulu, gulu ne radi ovdje. Samo ovdje što piše, ima nekako ponče nešto.
žive ljudi i do njih nema asfaltiranog puta i apelujem da se ovo stvarno reši. Ne zbog tih ljudi, nego zbog nas. Pa kad ćemo mi ponovo da dođemo? Kad ćemo doći, sigurno hoćemo. Pa hoćemo za jedno 7 godina. Kad gulu poraste. Šta ćeš da možeš bebu na Vidikovcu? Šta fali? Da! Kad smo kod toga juče, kad smo bili na onom Vidikovcu, videli smo malu bebu, ja mislim ima 3-4 meseca. Super se provodi beba. Bebi ništa ne smeta, roditelji uživaju u pogledu. Tako da, da, to čeka i našu bebu. Da. Već su krenuli komentari, daj, to moram da kažem. Već su krenuli komentari ispod, vidjet ćete ako pogledate neke pređašnje videe naše. Kao, vi niste normalni da vodite dete na svako jaka putovanja, da li ste vi pametni, jao kako ćete izbjeti. Ljudi, nikakva muka to neće biti za vas. Majke, neće biti ništa teško. Da, ne. Možda sad to bude teško, ali sigurno neće. A ni vam. Aha, eno. Konj i kućica. Da, ne možemo da uđemo u dvorište kod čoveka i da se slikamo. Razumeš, to je dvorište, nije konj pušten. Ne mogu da uđemo unutra i kažem, ja došao se slika, može? Lep konj. Ćao! Ljudi, mi smo stigli. Ovako izgleda parking gde smo se mi parkirali. Od ovog parkinga mi imamo nekih 300 metara, možda 400 do Vidikovca. Ovako se ide kroz šumu. Znači, možete se parkirati ovde, ovo je najbliža tačka do koje možete da dođete autom i onda posle 300-400 metara do Vidikovca, ili možete se parkirati kod jezera i da pešačite prilično, ne znam tačno koliko ima, ali ljudi koji su došli odande i pričaju o tom jezeru, jedva dišu. Ovo je Vidikovac obavezno, ljudi. Najlepši pogled na uvac. A možete onako i brodićem. Stigla palačinke, stigla kafa. Ajde, ma, ćeš da probaš prvo ti. Palačinke, danas bride. Danas bride. Palačinke od Helde. Od Helde. Sa kremom. Sa kremom, bile su iz Kajmakova. Pa ne znam. Mislim... Bravo. Lepo je. Nije loše, stvarno. Mislim, ne znam što znači ta hiljada, verovatno je zdravo, čim je malo zelenkast. Ali nisu loše. Ima neki lep ukus. Možda to krem. Bože. Aj, probaj ti. Hajde. Ima neki lep ukus, možda je to krem. Bravo. Lepe su. Nema veze s našim palačinkama. Definitivno nema veze s našim palačinkama. Nema. Pa kad praviš sa belim brašnom, nema. Pa nije, da. Ali su lepe. Zdrave su, ima puno krema, znači prazdrave su. Žao mi što nema na svakom Vidikovcu ovako nešto. Uvijek mi nekako fali. Da sedne malo, da se sabrim što će da... Što nema Instagram ili tako je. Ima Instagram, sigurno. Pogledat ćemo možda ima. On je restoran juče gdje smo bili, nema ni lokacije. A ljudi, ja moram da vam pokažem ovo. Ponao sam i kafu. Popit ću usput, da vidite vi ovaj sto. Pa da li se ove sto i ove dve klupe nalaze na najlepšem mestu na svetu. Vidite li ovo. Ovdje ću pijem kafu. Sa skromnim pogledom na... A ja. Separe. Kakav si? Izvolite u moj separe. Šta kažeš, Maj? Ludio. Ja vam preporučujem da se vratite jednog super mesta. Marko je kolik. Ovdje možete pojedete palačinke od Helde, sa karamelom, sa kajmakom, možete popijete pivo, kafu, vodu, sok, što god hoćete. Tako da, prelepo.
preporuka, svakako. I mene zanima zašto na svakom vidikovcu, gdje god postoji vidikovac, ne postoji nešto ovako. Idemo sada počinjati. Stigla palačinke, stigla kafa. Ajde, Maki, ćeš da probaš prvo ti? Palačinke? Sa kremom. Sa kremom, bile su iz kajmaka, malo... Pa ne znam. Mislim... Bravo. Lepo je. Nije može, stvarno. Mislim, ne znam što znači taj hljede, verovatno je zdravo, čini malo zelenkast. Ali nisu loše. Ima neki lep ukus. Možda je to krem. Bože. Ajde, probaj ti. Ajde. Ima neki lep ukus, možda je to krem. Bravo. Lepe su. Nemaju veze s našim počinkom. Definitivno nemaju veze s našim počinkom. Nema. Pa kad praviš sa belim brašnom, nema. Pa nije, da. Ali su lepe. Zdrave su, ima puno krema. Znači, prezdrave su. Kafa je jaka. Super. Žao mi što nema na svakom vidikovcu ovako nešto. Uvijek mi nekako fali. Da sedne malo, da se sabrim što će da... Što nema Instagram ili tako je. Ima Instagram, sigurno. Pogledat ćemo možda i... On je restoran juče gdje smo bili, nema ni lokacije. A ljudi, ja moram da vam pokažem ovo. Ponao sam i kafu. Popit ću uspud, da vidite vi ovaj sto. Ma da li se ove sto i ove dve klupe nalaze na najlepšem mjestu na svetu? Vidite vi ovo. Znači, ovdje ću pijem kafu. Sa skromnim pogledom na... A ja. Separe. Kakav si? Izvolite u moj separe. Šta kažeš, ma? Ludio. Ljudi, ja odgovorno tvrdim da je ovo najlepši pogled na svetu. Znači, i ovdje trenutno nema nikog osim mene, Maje i dvoje zaposlenih u ovoj kolibi gdje smo jeli palačinke. I baby. I baby. Znači, tolika tišina... Nažalost, mi moramo dalje. Idemo na još jedno mjesto za slikanje i možda na još dva mjesta za slikanje. Isto ovako bi trebalo da je lep pogled, tako da ajmo, mašćemo. Sad se pozdravimo s ovim vidikovcem i idemo na sljedeću tačku. Maja, ćeš zatiš. Evo, izvolite. I prijatno, doviđenja. Evo, zadržite pare, svako dobro. Prijatno. Inače, ovaj čovjek je rekao da iza postoji jedan sto sa klupama i da odem da vidim kako izgleda. Ako to nije najlepši, to je sto na najlepšem mjestu na svijetu, ne moram da platim palačinke i kafu. Ja sam rekao da sam uveć platio, kažem, bit će ti vraćene pare. I ja sam mu rekao da zadrži pare. A on kaže, ja sam toliko puta pobedio, u stvari nikad nisam izgubio. Jasno je, je li tako? Ok, idemo da vidimo kako izgleda ovo drugo mjesto na koje smo se uputili. Ključe, Stajko i ja, to je da. Smo se peli na mnogo bezveznije mjesto i to mnogo više, da bismo vidjeli uglavnom ništa. I to nekad i na drugom kraju sveta. To smo sad konstatovali. Da nam nije bilo teško da se penjemo, a u stvari... Ovo mjesto, kao i Đavolju Varoš, smo nekako tek ove godine i prošle godine, ajde, malo više obilazili. Pa dobro, da, obično smo leti da. Negde van i onda kao, ajde, sad kad već imamo, da, mi da. Generalno putujemo, bukvalno za 3 dana ponovo, da. Ali smo, ajde, uhvatili ovaj vikend
da bismo došli ovdje, jer gotovo je sad, već prolazi vrijeme. Kad dođe ovaj zima, jesen, čao, nije mogog. Opet moramo da čekamo sljedeću godinu, a to nije bila opcija. Prelepo. Malo unamo, da? Ajde, ajde. E, a ko to je? Ma brani, unamo priđu u tebe 20 metara. Neće. Odo kama, dobro. Ajde. Ajde, budi pametan, što? Idi da auto. Moram auto da pomerim. Majko Boži. Ajde. Ovaj kad stignu na odredište. Ne znam što treba da radiš. Ostaćemo dan da ih potrebno želi da oni idu tamo. Pa kako ti kada ti ideš tamo? Jesi ti paš... Milka. Milkice. Idi kući. Samo što ovu životu nisam radio. Pa treba si da mu kažeš da ćemo mi da idemo tamo. Rekao sam. Kako ćeš kad one ti sad idu po putu? Tajn. Pa moraš da mu kažeš to. Šta? Pa da ćemo mi da ide. Rekao sam mu da idem tamo. I šta ti on rekao? Vi ti vidi. Situacija je sljedeća, sajko tera krave ka kući, a ja ne znam šta ću. Pa gdje ste vi? Što niste pomogli za krave? Baš ste super. Oteramo. Pobjegle su mi krave i oteramo. Ovi će nešto, od balja, od, ali ja nisam to zapamtio što treba da kažem. Sad gleda, zašto mi sad idemo tamo kad smo mi trebali idemo tamo? Situacija je sljedeća, pošto nam se auto neki prepričaju na put, ne možemo stignemo do visećeg mosta, osim da kružimo okolo jezera, što je još nekih pola sata 45 minuta, što znači da će da padne mrak. Tako da od mosta ništa. Pa ništa. Da. Nalazi most drugom prilikom. Znači ništa od mosta. Što znači da to je u principu to što se tiče današnjeg dana, idemo u moru, sad idemo spa i u principu to je to. Tako je, na večer. A dobro, daj, na večer. Mone stvarno ljudi ima odličnu hranu, uglavnom su to tradicionalna jela. Ja sam sad uzeo kolenicu, pečenu papriku, rusku salatu, krompir. Mnogo sam gladan. Opet? Dok ćeš da gubiš kartice? Nisam ja izgubila karticu, ti je nisi ponovno sa stavu. Maja, bila si samo u sobi, ja sam bila večer. Bel 100, kaže, a 100 crn sa crvenim stoljnjakom. Ja ne znam koliko smo mi već ključ kartice izgubili, znači ja ne znam. Tupo. Naše posljednje večer ovdje, ja moram da idem ponovno u spa. Toliko smo se danas umorili da išli gore, dole, trčali, slikali, svašta što radili, da jednostavno moram da idem u spa, da se još malo iskuliram. Ajde, iskoristi što da ne. Maja će doći kasnije. Više do sobe.
Sajko, šta radiš? Sajko kopa rupu, zato što nemamo dovoljno nizak stalak za ono što nam treba. A šta pravimo, to ćete vidjeti na kraju, a ja ću vam pokazati proces. Prvo iskopate... Prvo iskopate rupu. Šta kopaš? Rov. Kopa rov za stalak. Posli ga iskopao, ja rekao, ko znam koliko se već da sad radi. Uzmi kamen. Ne primam savjet, jel, sa strane. Epa ljudi, mi smo se pozdravili sa Zlatiborom. Trebali smo sada da odemo do Andrić grada. Je li tako, Maja? Da, i Višegrada. I Višegrada. Međutim, predomislili smo se jer evo i sad pada kiša ovdje, a tamo već uveliko pada. Mi smo se nešto malo zadržali ovdje kod More, nešto smo slikali, snimali, tako da smo malo zakasnili. Da. A i Sajko se realno nije išlo, tako da... Pa nešto mi danas, da. Da, tako da... Ima i toga. Da. Ima i toga i u fazonu smo da ništa ne treba siliti. Da, od principu kad se nekom ne ide, onda odostaje. Da. Tako da sad idemo kući i to je to što se tiče ovog vloga. Hvala što ste ga gledali. Mi se opet pakujemo. Da. Sad vi kad gledate ovaj vlog, mi smo možda već na sljedećoj destinaciji. Pa nadam se da nismo. Nadam se da će biti malo brži, da. Da, nadam se da će Sajko malo brže ovdje završi. Ja se nadam. Već ste vidjeti. Tako da, vidimo se u Skopju. Šta da vam kažem? Ćao. Ćao.